Ovako se prebacuje latinicu u čirilicu. Uzme željeni latinični tekst, command C, iskopiraš ga, odeš na internet, kažeš konvertovanje latinice, evo već ti izbaci u čirilicu, izabereš ovaj konvertor serbianart.rs, čirilica u latinicu, latinicu u čirilicu, odeš u ovo polje, uzmeš command V, prebaciš tekst, kažeš, klikneš ovde, prebaci u čirilicu. Evo teksta u čirilicu, uzmeš opet command A, se selektuješ, ideš command C, kopiraš se i prebaciš neki svoj Word dokument, recimo Word. Sad smo na čirilicu. Word i izver neki tekst editor, nije bitno u tvom slučaju pages, i ideš na command V i tu je tekst. Da. Save ili ti špajhern. To bilo to.